Jaj, ljudi moji, što više nisam mali, pa da lepo celo leto gledam kockice na internetu, a ima ih kosa vate, jer je RTS na svoj YouTube kanal postavio 150 epizoda, jao, jao. Gledao bih jednu kockicu za doručak i jednu za ručak, a za večeru dve, jao, jao. Ma šta jao? Ne jao! Šta fali da gledam? Ništa. Ko mi brani? Niko. A kockica je sjajna i za odrasle. Smesta ću da odgledam svih pet odabranih epizoda, čije su linkove moji drugari iz Puža postavili na početnu stranu Pužovog sajta. Prva je ona kockica sa velikim zubom, a nalazi se kad se vratiš na početnu stranu, odmah malo niže, a posle ću da kliknem pri dnu početne strane na link za 150 kockica. I odabrat ću za vas još 10 zgodnih epizoda. Lično ja. I nemojte više da mi zažalite kako danas nema novih dobrih emisija za decu. Puštajte deci kockice sa YouTube-a. One su za vaše mališane nove novcate. Prema tome, preko leta se ne gledamo u pozorištu, ali gledajmo se na ekranu.